hoće da nas uplaše. Umesto da hapse lopove koji kradu izbore, oni hapse mlad narod koji štiti zemlju, vazduh i vodu. Pa čuo sam da privode decu, da šta ja znam, ne znam da se kažem pošteno, valjda je veliki strah u gore pri vrhu, pretpostavljam kod Aleksandra Vučića. Pa mora da reaguje na neki način. Pa ajde, gde je najmanji otpor, to je kod mladi, njih ćemo da pokupimo, neka pokupe nas, starije. Razumeš? Mi znamo da se borimo, mi znamo zašto se borimo. Na kraju krajeva. Ovde vidiš ima i sekira i ašov i motika i svašta nešto. Možda. Nikada protivnika ne saterujte u ćošak. To inače Britanci su uvek znali kako da izvedu. Ostavite uvek nekome izlaz. Jer i kad pacova satara tu ćoša, koji je mnogo manji, sa sve četiri noge se brani žestoko, nema gde da pobegne, nema gde da ode. I o tome je Putin pričao u svom intervju još 2010. godine. Da mu je najteža borba bila sa pacovom, verovali ili ne. U jednom leningradskom, odnosno peterburškom intervju. Ja nikada svoje protivnike ne ostavljam u uglu. Uvijek ih pustim da se izvuku, bez plena, ali da se izvuku. Naši preci sa svojim životima! Raspisan je lov na ljude koji su protiv ovog projekta. Koji sve što su radili jeste da su na društvenim mrežama pozivali na ovakve proteste. I sad, šta je optuženo? Zašto su optuženi? Zašto su krivi? Za rušenje ustavnog poretka. Zamislite, kog ustavnog poretka? Kog to ustava je? To je onaj ustav što ga Vučić gazi svaki dan. Hapsiš ljude zbog rušenja ustavnog poretka koji ne postoji u državi gde nema ustava, gde tvoji krimosi su na slobodi, a slobodni ljudi u zatvorima. To će izazvati još veći bes. Što više hapsiš, to više ljudi na ulici. Hvala vam, ovim je danas. Važno je ovo za Evropu, važno je i za Nemačku, važno je za sve, ali za nas u Srbiji verovatno najvažnije. Ovo će za nas da predstavlja prekretnicu, veliku promenu i rekao bih kvantni skok u budućnost. Insofern ist es wichtig, dass hier jetzt eine solche Entscheidung getroffen wird, die, wie ich weiß, Mut erfordert, aber Mut zur richtigen Zeit und für die richtige Sache. Niko nam ne daje te argumente da je to okej. Okay. Nigde nisu prikazali ni jednu zemlju u svetu da je to bezbedno. Tako da nismo ovce da se šušamo kao, ipak imamo svoju glavu da malo nešto zaštitimo. Mada što vi kažete malo te akapse, to je uvođenje verbalnog delita, to je diktature samo tako radimo.